dan, dobrodošli s moje strane. Znači, moje ime dobro učeno. Ja ću vas u narednih gledajte, budem što kraći, vremena. Pravili ste jednu interesantnu priču koju sam ja, da kažem, zadnjih 6 godina negujem i propagiram i, da kažemo, aktivno učestvujem, znači idem na teren, što se kaže, i pomažem ljudima da reše njihove probleme, koliko je to u mojoj moći, odnosno koliko je u moći ove tehnike koje zagovaram i koje živim, pre svega, ja i supruga. Zato što sam svoj dom uredio pre svega po principima vastua. Šta je vastu pre svega? Znači, govorit ćemo danas o uređenju prostora. Većina vas, ako ne svi znaju da feng shui, ili se čuli, ne znam da se neko bavi, ja lično se ne bojim, znači, ograđujem se. Ali, pošto imam đaka koji se bave feng shuiom, onda sam od njih saznao neke stvari i bilo je zanimljivo zato što se ove dve priče negde nadovezuju, nadopunjuju. Komplementarno sve, tako da kažem. Ima nekih priča gde se ne zadiruju, ali to je, da kažem, u manjini. Naime, ova tehnika je stara, pa bar jedno 5-6 godina, ako ne i više. Sad pravim video ovo da ću se snažiti. Samo sekund. Da, sam. Ovo su moje 3 knjige koje sam inače napisao, koga zanima možete ovdje pogledati potom. Znači, u sklopu Veda i vedske književnosti postoje neke stvari koje su delovi Veda. Znači, vedska, da kažemo, tradicija je velika, duboka i stara. Neki kažu da je stara od pamtiveka, koliko traje univerzum. Međutim, u pisanom obliku je u zadnjih 5000 godina prisutna na planeti Zemlji. Naravno, ljudi su nekada živjeli duže, bolje, kvalitetnije, imali su više smisla za neke stvari koje mi danas ne poznajemo. I pošto je moja malenkost, znači zajedno kad su bili u Indiji, zadnji put 2004. To je moja treća posjeta Indiji, ja sam imao prilike da se obrenem, da se nađem u tim vedskim templovima, hramovima na jugu Indije, znači južni Indije u pitanju. I sada sam imao priliku da uđem u neke od njih i da provedem neko vreme tamo, da meditiram, pošto su to obično, da kažemo, hramovi u kojima se obožavaju određene božanstva, kao što su Šiva, Višnu i sl. Onda sam, naravno, možete da uđete u te hramove, da provedete neko vreme da poželi. Postoje razne ceremonije i rituali, kao kod nas u crkvi koje se rade. I ono što je meni bilo fascinantno je da sam osetio jednu pozitivnu energiju, jako pozitivnu energiju, i imao sam utisak kao da sam u nekom drugom vremenu. Jedno sam onako kliknula, što se kaže, pobudio se rekao da, ovo je nešto što me zanima, jer počeo da vidim kako prostor, kako forma deluje na čoveka, na psihu, na zdravlje i sve ostalo. Naravno, govorit ćemo malo i o zdravlju ovdje. Ja se nekih 20 godina bavim duhom, samo, jedna polovina mog života, nisam ni tako stavljao, pa sad ću 39. U prstu ti godine. 39. Neki mi ne bi dali ni toliko, ne kažem ne bi ja ljudo. Naime, kad sam bio tamo, shvatili smo stvari da koliko prostor može da bude lepo, pogotovo prostor uređen po nekim kosmičkim zakonima. Feng Shui priča sličnu priču, međutim Feng Shui je dosta okrenut na prirodu kao tako. Ona je segment duha, ne znam koliko baš nađeš. Što se tiče vastu je sve svega jedna metafizika prostora. Metafizika ili, danas ćemo isto malo pričati na tu temu, jedna meta tema, znači jedna nad tema. Polezi se od stavke da vidio prvo šta je prostor. Vrlo zanimljiv, živa u prostoru i u nekom vremenu. Bliži se kada je 2010. pa usko 11. pa ta famozna 12. I ko preživi pričat će. Tako preživit ćemo svi. Sigurno. Znači, u sklopu vedske tradicije postoji jedan ogran vedak koji se zove Atharva Veda. U Atharva, postoje 4 glavne vede, jedno od njih je Atharva Veda. Ona govori između ostalog i o vastu stvarima i ima jedan segment unutar Atharva Vede, zove se Vastu Šastra. Šastra znači spis, a vastu je nauka u prostoru, i postoji unutar te šastre i tog spisa postoji nešto što zove Sapatija Veda. Sapatija ili nauka o gravitaciji. Znači, ja sam bio fasciniran
kad sam se obreo tih hramovima, imao sam utisak kao da putujem kroz vreme. Ja sam shvatio negdje da mi je kliknulo, da, možda je tajna vreme provaktu forma. Što se mišljali nekada samo. Koliko je forma biti? Ljudi, neki put ljudi gledaju više formalisti ili formalno, ali to je onako žargonski. Međutim, forma igra jako važnu ulogu. Pogledajte, ja sam trenutno u ljudskoj formi. Bar tako izgleda. Ako bi sad ugledao da mačku ili psa, oni nemaju isti kapacitet kao mi. Znači mi imamo, naša forma ljudskog bića nam daje jedan aspekt više. Znači mi imamo razum. Životinja nema razum, ona ima um, ona nema razum. Čovjek ima razum. Znači zahvaljujući obliku ljudskom, ja mogu da imam neka abstraktne mišljenje. I onda meni je bilo fascinantno stvari šta ta nauka kaže. I naravno vremeno sam krenuo da to primenjujem u svakodnevnom životu. Znači počeo od sebe, od svog doma, ono čuveno biblijsko počistiti iz svog srca. Obično mi upirimo prst, on je kriv, mama, tata su krivi, pobjede je krivo, politika je kriva, svi su negativi, samo smo mi sad. Međutim, kada promenimo ontologiju, paradigmu, odnosno način kako percepiramo stvari, priče koje dolaze do nas kreiraju našu percepciju. Znači, kada taj izvor iz koga primamo informacije promenimo, prešaltamo se na jedan viši nivo, da vidite kako se stvari menjaju. I to je sad mogu da povežem sa bilo kojom oblašću. Možda pričamo o zdravlju na taj način, možda pričamo o prostoru na taj način, možda pričamo o planetama, možda mogu doći. Ali princip je uvijek isti. Znači, svet je nešto što je povezano sa nama i sa prostorom. I to ono što je svima nama sve. Što znači, vastu kao yoga stanova, ovo je zanimljivo, ne znam da sam neko od vas bavi jogom, a yoga je isto drevna disciplina, naime, bavi se usklađivanjem 5 elemenata u telu. Kao što vam je poznato, imamo telo ovog grubo materijalno je sačinjeno od 5 elementa. Eter, vazduh, vatra, voda i zemlja. Neki kažu da voda ima najviše značaja u našem životu. Ja bi se složio zato što je do 70, ako ne više, 80% tela ovog gruba je voda sačinjena. Sad ako vi kao neko zamislite malo dete, pa sad pokušavate da shvatite kako 2/3 neke forme zauzima voda. To bi izgledalo malo smešno, ali ta voda je raspoređena u sitnim, da kažemo, delićima našeg tela i činjenice. Znači, voda, koja je život naš, je jako važan, da kažemo, element u našem sistemu. Ali postoji vatra, bez vatra ne bismo mogli da varimo hranu. Bez etra ili bez samog prostora u kome se stvari prostiru, ne bi mogli da čujemo. Ne možda čujete, bez, da kažemo, medijima etra ili prostora. Ako ne bi imali zemlju, ne bismo mogli da jedemo, ne bi imali hranu. Hrana, većina hrane, sastavljena od zemlje i vode. Tako da ovih 5 elemenata, oni se nalaze oko nas, unutar nas, i to je ono što povezuje prostor, pošto mi danas pričamo o prostoru, sa nama. Znači, prostor ima jednu važnu ulogu u našem životu, kao i zdravlje, kao i partnerski odnosi, kao i seksualnost, kao i novac, kao i što god hoćete. Znači, ravnopravno, što više vidjet ćete kasnije, da mi smo neko ko živi u prostoru. Sad, lepota Vastua je što Vastu upravo to kaže, apeluje na promenu svijesti. Prostor je živ, kaže Vastu, mrda, diše, za svoju anatomiju, na svoje organe, na svoju glavu, noge, ruke, srce koje kuca, pravno. Pitanje je samo da li mi poznajemo sebe. Što više, ova priča, znači preko priča o prostoru, u stvari, radeći na njoj, približavamo se samima sebi. I to je vrlo fascinantno. Kao što sam rekao, prostor je sinonim za svet. Čiji je svet? Čiji prostor? Pričamo o prostoru. Ako pogledate kreacije, mi ne znamo koliko je kreacije veze. Nemoj da pojim. Ali tretiramo nekih, ne znam ni planeta oko veze. Ali tretiramo jedan fragment prostora i mislimo da je to sve i sjajno. Vasto kaže da je prostor jedan resurs, jako dobar resurs, i da je sve u njemu pohranjeno.